Dobro vam jutro. Dobrodošli u utorak, 29. avgust. I svanulo nam je lepo, međutim prijatno avgustovsko jutro. Malo je hladnije nego jutra prethodnih dana. I negde 21 stepen je u Negotinu i Kraljevu i to su najtopliji gradovi. Dok je u Velikom Gradištu, koji je najhladniji grad u zemlji, sada 12 stepeni. I polako mi privodimo kraju i ovaj avgust, odnosno leto. Evo, što se tiče avgusta, ostalo su samo dva dana i to znači da počinje polako i škola, pa se roditelji ovih dana bave i kupovinom nove obuće. Tu su naravno knjige, različita školska oprema, sve one obaveze koje prate početak škole. Međutim, ima i oni koji su radili u toku celog leta i naravno jedva čekaju neki odmor, na primjer u septembru. Standardno, na početku emisije, naši dežurni reporteri spremni ovo jutro da podele prve informacije za ovaj utorak sa vama kako biste na najbolji način počeli dan uz nas. Tanja, Mihajlo i Ana ovog jutra. Prvo ćemo do Tanje da vidimo kako je u glavnom radu, da li ima nekih novih izmena u saobraćaju s obzirom na brojne rekonstrukcije u Beogradu. Dobro jutro, Tanja. Dobro jutro. Sa graničnih prelaza gužva se preselila na gradske ulice. Naravno, uzrok tome su i mnogobrojni radovi. Mi se nalazimo, kao što možete da vidite, u Nemanjinoj ulici i evo kako se u ovom trenutku odvija saobraćaj u smeru ka železničkoj stanici i u smeru ka Slavi. I bilo bi dobro možda kada bi ovakva slika ostala tokom cijelog dana, ali za sat vremena bit će sigurno sasvim drugačije. Preporuka je da ukoliko krećete sobstvenim vozilom, koristite alternativne pravce i krenete ranije kako bi stigli na vreme. Radove je za danas i sutra najavilo javno komunalno preduzeće Beogradski vodovod i kanalizacija na vodovodnoj mreži. Danas od 8 do 20 časova bez vode će ostati potrošači u ulicama Glavna, Karađorđeva, Dubrovačka, Njegoševa, Sinđelićeva, Gardoška, Stara, Kej Oslobođenja i okolne ulice. Od 8 do 16 časova bez vode će ostati potrošači na Nekvarnoj strani u ulici Kralja Milana između ulica Kralja Milutina i Svetozara Markovića. Sutra od 6 do 24 časa bez vode će ostati potrošači u naseljima Veliki Borak, Leskovac, Stepojevac i Boždarevac. A za kraj našeg priopštenja da kažemo da je jutro u Beogradu sveže, da je trenutna temperatura 16 stepeni, a najviša dnevna biće oko 27. Prema radarskom posmatranju kažu da će tokom prepodneva biti pretežno sunčano, a popodne pretežno oblačno. Za svaki slučaj ponesite i kišobran. Dragana. Hvala na savjetima, na informacijama, Tanja. Eto, čuli smo kako je u Beogradu, sada ćemo proveriti kako počinje ovaj utorak u Valjevu. Dobro jutro, Mihajlo. Dobro jutro, Dragane, iz Valjeva, gde je takođe osvanulo jedno svežo i prijatno jutro, a kako smo proverili prema trenutnim informacijama, i jedno mirno jutro, dežurne ekipe noćas i rano jutro nisu imale nekog posla, na sreću. Ni u saobraćaju noćas nije bilo problema, proverili smo u policijskoj upravi, a inače, kao i u Beogradu, nešto slično u Valjevu, rekonstrukcije u samom centru, ali nema takvi gužvi u saobraćaju. Evo, mi se upravo nalazimo ovde na jednom od gradilišta u samom centru Valjeva, koji će uskoro da oživi. Ovde bi trebalo da do kraja sedmice bude završeno asfaltiranje trotoara, a za 20-ak dana bi trebalo da bude završeno oko pola kilometra ove jedne od centralnih, rekoh, valjevskih ulica, gde će, dakle, biti konačno i ovaj deo centra Valjeva pušten u saobraćaj, tako da, eto, kažem, uobičajeno jutro, ali sa ovom informacijom o završetku ovih radova, gde više ovde u samom centru neće biti ni prašine, ni zaustavljanje saobraćaja, koje će svakako obradovati Valjevce, toliko, kažem, za ovo prvo uključenje ovog jutra iz Valjeva. Dragane. Hvala, Mihajlo. Eto, svi da malo istrpimo ove gužve i rekonstrukcije, pa će nam biti lepše. Samo malo strpljenja. I ostane mi još da čujemo od Ane kako će nam biti vreme. Evo, i Tanja i Mihajlo pričaju o tome da je malo svežije jutro nego što je bilo prethodnih dana, ali da li to znači da će ostati one prave letnje temperature u toku dana ili nam polako već dolazi jesen? Dobro jutro, Ana. Dobro jutro, Dragane, i tebi i kolegama reporterima i naravno svim našim gledaocima. Danas će u Srbiji temperatura biti nešto prijatnija. Dakle, bit će svežije u odnosu na prethodne dane jer će maksimalna dnevna biti
do 28 stepeni. Međutim, leto se ne predaje, tako da će poslednje dane avgusta, ali i prve dane septembra, obeležiti temperature iznad višegodišnjeg proseka. Do kraja sedmice temperatura u Srbiji biće i do 33-34 stepena. Biće vedro i sunčano i bez značajnije oblačnosti koja bi uslovljavala padavine. Osim danas, kada nas tokom pre podneva ponegde očekuju slabe padavine, tokom dana će međutim biti pretežno vedro i sunčano, a kasno posle podne ponovo promenljivo oblačno i uglavnom suvo u većini mesta. Dakle, kao što vidite, u celoj Srbiji osvanulo je umereno oblačno jutro. Jutarnja temperatura u ovom trenutku najviše u Negotinu 22 stepena. Svežije je naravno u brdsko-planinskim predelima, tačnije na Kopaoniku sa samo 9 stepeni. Prema poslednjim merenjima, u glavnom gradu je 18, a najviše dnevno u Beogradu, kao što vidite, biće 27 stepeni. Tokom celog dana, do sredine dana, tačnije sa dužim periodima sunčanog vremena, posle podne na području Beograda biće promenljivo oblačno vreme, ali suvo i bez padavina od sutra. Dakle, ponovo vedro, sunčano sa temperaturama iznad višegodišnjeg proseka. Dragana. Hvala ti, Ana. Hvala i Mihajlu i Tanji. Vidjet ćemo se svi još u toku programa. A evo koje teme smo pripremili za danas do 9 sati. Šta će sve poljoprivrednici moći da nabave od delova na sajmu poljomehanizacije koji se održava u Sremskoj Mitrovici? Nema takmičenja sa kojeg nisu doneli medalju. Naši gosti oko 8:30, svetski prvaci, kajakaši. Saznaćete i koje se sve urođene anomalije mogu uspešno lečiti, neki čak i dok je beba u stomaku. Danas predstavljamo i još jednu srpsku marku, Ljubičevske konjičke igre. A pred krajem emisije ćemo se družiti sa mladim rokerom Nikolom Rankovićem Johnnyjem.